Poštujući sve propisane mere zaštite Republičkog kriznog štaba, Novopazarski bioskop od 3. septembra počinje da radi. Direktor te ustanove, Husein Memić, kaže da će sve prostorije biti dezinfikovane i bezbedne uz ograničen broj posetilaca. Već nekoliko meseci bioskopska sala kulturnog centra bila je prazna zbog aktuelne situacije sa koronavirusom. To vreme iskorišćeno je da prostorije budu okrečene i sređene. Početkom sljedećeg mjeseca počeće redovne bioskopske projekcije, koje su, kako je rekao direktor Husein Memić, glavni i osnovni prihod Novopazarskog kulturnog centra. Mi od 3. septembra počinjemo sa redovnim timskim projekcijama, poštovaćemo sve mere Republičkog kriznog štaba. Mi smo i pre možda 20 dana kompletnu koncertnu dvoranu, to jest bioskopsku dvoranu, iskoristili smo hajde da kažemo tako, mirni period da okrečimo sve prostorije. Već za dva dana, tri, ćemo pod drugi put očistiti sva sedišta dubinskim pranjem i apsolutno sve ono što je Republički krizni štab tražio od nas, zapravo od svih bioskopa, koncertnih dvorana, pozorišta, mi ćemo ovde primeniti. Ono što, eto, ajde da kažemo, u početku ćemo raditi na prepolovljenom kapacitetu, zapravo poštovat ćemo tu distancu, propisanu distancu, i obaveza je svih onih koji budu ulazili u kulturni centar ili u prostorije kulturnog centra da se pridržavaju pravilnika koje ćemo mi doneti, a to je poštovanje distance, maske, obaveze će biti maske. I eto, ajde da kažemo, 3. septembra ponovo radi bioskop, ostaje na nama da verujemo da će se situacija u potpunosti normalizovati, da neće opet biti prekida. Velika je šteta za kulturne ustanove, ajde da kažemo da smo imali rekordan broj posetilaca u prošloj godini, čak, ajde da kažem, prihod je bio negde veći od 10 miliona dinara, verujte da sad. Memić je na kraju rekao da tokom godine kulturni centar nije radio oko 6 meseci, te da se nada da će se u narednom periodu situacija normalizovati.